Predškolska ustanova Poletarac ove godine obeležava svoj jubilej, 50 godina od osnivanja. Tom prilikom na trgu doktora Zorana Đinđića održan je defile i puštanje balona. Starije i najstarije grupe predškolaca i vaspitači pripremili su program za sve goste. Na repertoaru je bilo 11 tačaka. Deca su pevala i igrala uz pesme Branka Kockice, grupe Balkanika, grupe Ambasadori i mnoge druge. Mi smo pripremili pesmu Ptice nebama, mi drumovima od grupe Balkanika. Pripremali smo se možda jedno otprilike dve nedelje, pošto odnosno smo u nekim obavezama, imali smo i udruženje Feniks i tu smo imali jednu tačku i sada za 50 godina Poletarca, tako da otprilike oko dve nedelje smo se svi pripremili za naše tačke. Zove se pesma Ptice nebo, a ja drumovima. Vežbali smo svaki dan u dvorištu. Nije bilo teško, ušivali smo. Program su vodili mališani koji su i sami pre nekoliko godina pohađali ovu ustanovu. Kao prvo ja sam se pripremala tako što sam svaki dan vežbala i baš sam uživala u tome. Svi vaspitači su nas dvoje pitali da li da budemo voditelji, mi smo naravno pristali za to. Obukla sam se i tu imamo jedan tekst koji treba da naučimo, ima 11 tačaka i to smo samo naučili u vežba, ali i spremni smo. Predškolska ustanova Poletarac ima 16 objekata vrtića na teritoriji opštine za preko 2000 dece. Prvi objekat osnovan je 1973. godine. Danas je dečja manifestacija i juče smo imali svečanu akademiju koja je bila više za zaposlene i za goste, a danas je dečji dan, njihov dan, tako da su imali svako po jednu tačku, svaka grupa je spremila neku malu koreografiju, videli smo jedan mali program, a na kraju su svi zajedno pustili eto tih 50 balona kao simbol postojanja upravo tih 50 godina. Tokom nedelje jubileja deca su imala priliku da se druže sa penzionerima, međusobno su razmenjivala anegdote iz vrtića, izlagala svoje radove. A do kraja nedelje imaju još dve aktivnosti, a to su pozorišna predstava i sadnja drveća.